Koliko često idete na zdravstvene preglede? Retko, ne baš, nikada. Aha, dobro. Moram da priznam da i ja ne spadam pa u hipohondar. Neko i previše možda ide na preglede, a neko premalo. Postoje testovi koje možemo da uradimo, pa bar reće nam doktorka koliko puta godišnje, a mi ćemo ih sada raditi ovde u studiju, upravo zahvaljujući našoj gošći, to je doktorka Marijana Gordanić iz Doma zdravlja Vizim. Dobro nam došla, doktorka. Hvala, dobro sašla. To osnovno što bismo mi trebali da uradimo i koliko puta godišnje? Pa svaki pacijent bi bar tri testa jednom godišnje trebalo da odradi, a to su merenje krvnog pritiska, određivanje šećera u krvi i da se bar jednom poslušaju pluća. Pacijent bi jednom godišnje trebalo ovo da uradi, u zavisnosti od toga da li ima neki tegoba, može i češće. Dobro. Ali ovo je minimum. Možemo li sada ovde? Možemo, naravno. A, mi sve ovde radimo u studiju. Evo, javila nam se, a naša Snežana, svi znamo našu. Evo ga, Snežano, izvolite. Šta ćemo prvo da radimo? Ja sam isto prvo da izmirimo nivo šećera. Pritisak zapravo. Pritisak, dobro. Koji su simptomi visokog pritiska? Simptomi visokog pritiska mogu biti glavobolja, može biti vrtoglavica, mogu biti različite nesvestice, različite simptomatologije, ali zato i postoje ti preventivni pregledi na koje bi pacijenti, znači jednogodišnje, trebalo da odu da se izmeri i da se vidi da li su te gobe potpuno bezazlene ili postoji neki organska pozadina svih tegoba. Dobro. Imate li problem sa pritiskom? E, ono je ustaljeno, znam kada merimo, kao ne bi trebalo da govorimo, mislim mi koji merimo, je li to tačno ili nije tačno? Ne utiče na merenje pritiska. 140 sa 80 je vaš pritisak. Gornji pritisak, takozvani sistolni pritisak, je dami na gornjoj granici. Znači, da bi proglasili nekoga da ima povišen krvni pritisak, vrednosti treba da budu 140 sa 90. Znači, gornji je 140, minimalno 90 donji pritisak. Znači, na granici? Na granici je. E, dobro. Šta je to sledeće što onda radimo? Sledeće što bi trebalo da uradimo jeste da poslušamo pluća. Da vidimo kako osoba diše, da li ima neki znak obstrukcije, odnosno zastoja ili postoje znaci upale pluća kao akutne bolesti i tako. Dobro, e sada, to bi trebalo da radimo i bez obzira to imamo li simptome ili ne, ali kada bi baš morali da odemo na kontrolu, koji su to simptomi? Pa ukoliko se pojavi kašalj koji traje dugo, ukoliko imamo otežano disanje, naročito pri naporu, i ukoliko se iskašljava krv, ukoliko se iskaše, jedan od osnovnih simptoma je da hitno moramo da dođemo do lekara. Ali da ne bi došlo do toga, jednom godišnje, minimum kontrola. Snežana, ja ću sada Snežanu poslušati preko majice, jer prosto zbog prirode emisije je tako. Da, da se baš ne skidam. Da, da, da. Inače bi to moralo preko bez majice. Dišite Snežanu normalno, pa ćete potom disati duboko. Snežu, udahnite duboko. Možete da se nakašljete. Dobro. Odlično, nalaz je uredan. Dobar. Jeste. Hvala vam. Snežana, hvala mnogo. Hvala i vama. Ako ćete da vidite i proverite šećer u krvi? Možemo. Možemo. Možemo, kad se već tu. Kompletno. Kada bi, sad prepostavljam, ne znam, koji su simptomi koji će nam ukazati da bez obzira na to jednom godišnje pregled bi trebalo možda malo hitnije da odemo da pregledamo šećer? Da pregledamo šećer. Ukoliko postoji pojačano žeđenje, znači da vidimo da pijemo veću količinu vode nego što bi trebalo, pojačano unošenje hrane i noćno mokrenje. Odnosno pojačano mokrenje inače u toku dana bez obzira na unetu količinu tečnosti. To su nam osnovni pokazatelji da moramo da odemo da proverimo nivo šećera u krvi. Malo će bosnuti. Ovo sad nije bilo strašno. Evo ga. To su ti aparatići koje su za svakodnevnu upotrebu. Za svakodnevnu upotrebu prilagođeni, znači, i pacijentima koji su laici, da kažemo, i stručno-medicinskom osoblju. Da, to moja mama ima, pa znam kako ide. Jeste. Znači, samo ćemo usisati sada jednu kapljicu krvi i očitat ćemo kolika je vrednost. 8,2. Ukoliko je prošlo do 2 sata posle obroka, do 7,8 tolerišemo nivo vrednosti šećera u krvi. Ukoliko je preko toga, to bi već značilo da bi ona morala da se pozabavi svojim ishranom, odnosno da ode kod lekara, da se vidi, da se uradi možda OGT test ili nešto. Možete slabo nego sa Snežanom da se zamenite. Hvala vam, Snežo, puno. Hvala, Snežo, da čemu. Svi pregledi. Eto. Kod nas u ordinaciji praktično. Evo ga. Sada ćemo provjeriti koliko je vaš nivo šećera u krvi. Evo ga.
5,3. Pa vi ste bolji od mene. Evo, izvolite. No, ajte vi na mesto. Hvala vam. Hvala. Hvala vam mnogo. Doktorka, hvala i vama. Dakle, sada smo vam dali sve potrebne informacije. Znate šta vam je činiti? Jednom godišnje? Jednom godišnje. Merenje pritiska, merenje nivoa šećera u krvi i sušenje pluća. Minimalne tri stvari. Minimalno. Yes. Dobro. Hvala mnogo. Vidimo se mi ponovo. Hvala. Hvala vam.